Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije, trajno rešavanje hemoroida THD metodom, operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom, estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sobstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. Razmišljam da u firmi pređemo na G-Data antivirus. To je kvalitetan nemački softver i uliva mi poverenje. Ma definitivno, G-Data. www.singi.rs Prima internacionalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadari svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Izabrali ste bračnog druga. Odabrali odelo i venčanicu. Imate kumu i kuma. Ali razmišljate gde će trenutak iz mašte da postane stvarnost. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođete hitno u Nekretnina Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Akvanatura, budućnost vode na dodir i korak od vas. Prečišćena, bezbedna voda u neograničenim količinama iz vaše česme. Akvanatura, čaša zdravlja najboljeg ukusa i mikrobiološkog sastava. Akvanatura je prijatelj i čuvar vašeg zdravlja, okoline, troškova vremena, novca i prostora. Dostava, montaža, održavanje je ponuda koja uključuje sve što vam je potrebno da biste tamo gde živite i tamo gde radite imali najbolje od vode. Dozvolite nam direktan pristup vašem izvoru vode. Nećete ostati žedni. Pijte bez prestanka, bez teških balona, bez PVC ambalaže, bez dopune. Vruća i hladna, čista, zdrava, najbolja i najbezbednija voda na dodir. U vašem domu, poslovnom prostoru, u vašoj kancelariji i u vašoj čaši zdravlja. Akvanatura. Tako lepi i kvalitetni, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre, za sve generacije. I na dvoru, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre. Tepisi, zavese, draperije, garnišne, za vaše dnevne sobe i trpezarije. Atelje Antre, Stara Pazova. Mi smo na neki način lider u ovome što radimo. Konstantno tragamo za novitetima i inovativnom uslugom. Već 10 godina, zajedno sa NBG Leasingom, omogućavamo prodaju muzičke i audio opreme na leasing. A od ove godine, samostalni muzičari i pravna lica mogu kupovati na 24 rate, bez odlaska u leasing kuću, bez dodatne dokumentacije. Plus, svaki uređaj je potpuno osiguran. Sky Music Center. Zakorači u svit senzualnih boja. Pojači raspoloženje. Savršenom nijansu koja ističe tvoj jedinstven stil i dočarava nam misterioznost koju nosiš u sebi. Ja, u svom stilu. Golden Rose, style in makeup.
Gledajte emisiju Naša nedelja, nedeljom od 15 časova. Zanimljivi gosti i dobre teme tu su za vas svake nedelje. Zato budite uz nas. Serijal Klub šampiona je ekskluzivna emisija kroz koju je autor i voditelj Mirjana Pavlović ugostila proslavljene sportiste koji su ostavili trag na našem sportskom nebu. Emisiju možete pogledati premijerno svakog četvrtka u 21 čas. Emisija Klub šampiona. Nađa Rodić, dobar dan. Drago mi je. Glumica. Jeste. Spisateljica. Pa eto. Borac. Borac. Pre svega borac. I uvijek sam bila borac. Lavica. Tako da, a sad je ovo bila jedna od najtežih borbi. Ali, pre toga da kažemo da je tu sa nama i naš domaćin kada je ovaj segment u pitanju. Divni doktor. Divan, jeste. Daj posto to rekli. Divni. Divan čovjek, divan doktor. Divan. To je nekako znak jednakosti. Između toga, doktor Vanja Milošević, ginekolog, akušer iz GAK Narodnog fronta. Mada tamo na početku ulice piše Kraljice Natalije, pa sam ja to nazvao Kraljice frontalije. Nađemo neko srednje rješenje, doktor, je li tako? Mi smo skloni da sve ono što ima tradiciju... Vraćamo sada nazive nekih ulica. Šta se radi? Ali ovdje znamo šta ćemo da radimo. U sljedećih nekih 45 minuta, koliko traje školski čas, hajde da održimo jedan školski čas. Hajde da održimo jednu priču, jedno predavanje o tome koliko je važno posvetiti se sebi, a samim tim i porodici i samim tim i društvu u celini. Pa evo ja, pre nego što počnemo taj čas, ja bih odmah da damo reč ovoj divnoj dami preko puta koja je i veliki borac. Da kažem samo tri rečenice vezano za temu koju ćemo se baviti. Karcinom dojke, najučestaliji, najpodmuklija bolest koja može bilo koga, bilo koju ženu da potrefi, zato što je cela njena etiologija takva da uglavnom kad se pojave prvi simptomi, bolest je poprilično uznapredovala. Ako kažem još jedan podatak da 4000 žena godišnje oboli u Srbiji, od toga 1800, nažalost, sa smrtnim ishodom, mislim da je svaki komentar izlišan. I ono pre nego što dam divni, jer je ovdje trebamo da svi slušamo, posebno naše gledateljke, da se iz ličnog primjera gospođe Nade uvere da prvo bolest može svakog, da postoje rizične grupe, mi to u doktori često hoćemo kažemo 50% otpada na genetiku. Poznata su dva čista genoma, BRCA1 i BRCA2, koji mogu, na osnovu kojih može da se detektuju da li žena ima predispozicije da bude zahvaćena ovom podmuklom bolešću, a sve ostalo ide na način života, navike, način ishrane, pojava prve i zadnje menstruacije, dojenje, koliko je žena rađala, da li je rađala, upotreba kontracepcije, upotreba hormonske terapije. Znači, to je sve u onih drugih 50%. I ono što hoću da samo na samom početku kažem, postoje metode kojima može da se prepozna ta bolest i ja uvek apelujemo ženama na tom samopregledu, jer pojava prvih kržica, grudvica, iscetka iz dojke najčešće bude već kasna zato što je bolest već uznapredovala. Ultrazvuk, mamografija, samopregled, to su sve načini i ovi testovi na kojima insistiramo su načini da se ženama otkrije taj karcinom u toj nekoj nultnoj fazi kada se klinički nije manifestovao. I da kažem da je bolest u ogromnom slučaju izlečiva ako se kažem, ili na vreme otkrije ili se otkrije u tim početnim fazama? Pa ja ne znam, ja sam sigurno
malo zakasnila. Jer kad sam bila na zadnjoj mamografiji, doktor mi je kazao za 2 godine da dođem. A ja sam, nažalost, otišla posle 8 godina. Kad se on pojavio, e sad, verujte, on se tako iznenada pojavio. Kancer? Da, mislim, tumor. Tumor? Jer ja sam uvijek imala male dojke, pa se tuširam, pa se ih pipne malo. Međutim, posljedne slave vedenje, kad sam došla kući, još sam begušila, srećna, oči pune suza, srce puno bola, jer je ta pesma stalno se puštala i pevljiva je pesma, ja sam pevala. I u maloj sobici, što nisam imala običaj, ogledalo jedno ono toaletno veliko. Ja sam skinula, još gledam, kažem, pa dobra mi je koža, koliko ima godina, mislim. Negovana sam. I vidim nešto zagrebano, crveno. Kada sam se sad to zagrebala, ogrebala, ja pipnem malo, vidim otvrdlinu. Kad sam ja bolje to opipala, ja sam vrisnula. Odmah sam znala tog momenta šta je u pitanju. I naravno, posle je sledila onkologija. Sad ćemo malo da uđemo u tu priču. I sve ostalo, počećemo da pričamo, ali kažem, meni je i dužno da pričam. Ja bi sa svima pričala svakog dana, ali žene neće samo da pričaju. Zašto mislite? Uplaše se. Pitaju je prvo, a kako si Nađa, pa kako je to bilo i onda hoću da krenem, da nije ništa to toliko strašno kao što se sve žene plaše. Ja sam se plašila. To je prosto panika, panika. I tajac, samo vidim jedan izraz lica, očajnički, uplašeni. Ja onda naravno odustanem, neću nikog da plašim. Ja ovdje u mojej knjizi. Kažem, ta moja knjiga je zato i napisana da žene, ne daj Bože, neke da dobiju. Shvatit će da i to može da se prevaziđe. I da evo 3. godina, ja sam Bogu hvala živa. Bogu hvala. Posle užasnih terapija, 32 terapije sam ja imala, pošto se pokazalo da je onaj invazivni, najopasniji, HER2 pozitivno. Tako da sam ja izdržala 32 terapije. Neko nam se javlja, jeste, mi smo otvoreni za totalnu priču, za totalnu komunikaciju. Izvolite. Halo. Da, slušam vas. Zovem iz Vrdnika. Drago mi je, kako ste vi? Pa dobro, evo, uspjela sam nekako da vas dobijem i da vam kažem da sam operisala dojku 81. godine karcinom. Mm-hmm. I evo i danas dan i živim. Jedino mi je srce obolilo i imala sam 2010. ponovo operaciju jer mi je na rebrima mi se pojavilo kalcifikacija. Pa sam na VMA ponovo operisala plastičnu operaciju da mi skinu sa rebara tu kalcifikaciju. Evo, borim se i danas, ali sam sebi rekla, kad sam operisana, rekla sam sebi, ja ću njega pobediti. I pobedila sam ga. Bravo. Tako. Pa vi ste... Ja, verujte, kada sam išla na zračenje, ja nisam uopšte sedela. Ja sam sve one žene animirala i pričala sam im kako treba da se ponašaju. Doktor je meni rekao, kad bi mogao da jednu vitrinu nabavim, da vas stavim u vitrinu i da vas gledaju svi. Joj, kako to je važno što pričate. Ja jedino mogu da kažem da je to pobedivo. I evo dokaz, ja sam još danas dan živa. Divno. A 35 divno. Godina posle operacije je sasvim dovoljno. 30 godina, evo. Bravo. Draga gospođo, vi ste zajedno sa nama u jednom timu. Ja ljudi... vas svaki dan gledam, meni je BN jedna ova televizija koja mi je na prvom mestu. A nama naša, ali samim tim i BN. Ali svejedno, dakle, ovaj program ide iz Beograda, iz naše televizije. Da, dobro, znam da ide. Jednu knjigu ste mi bili, ali ja ne mogu nikako da dođem. Jedan mladi pisac je pisao knjigu i
U dva dela, pa je drugi deo ste mi poklonili, a prvi da kupim. Ali ja sam daleko, a eto i stara sam prilično, ja sad imam skoro 80 godina, pa ne mogu da dođem baš da tako, ali ću poslati nekoga. Evo ovako, ja ću da vam lično knjigu koju budem dobio, ja ću je pročitati. Kad budem prvi put išao za Novi Sad, ja inače svraćam često u Vrdnik i Irig, ja obećam vam, ostavite telefon u redakciji gore, ja ću vam doturiti ovu knjigu. Jel vi ste zaslužili ovu knjigu? Ako je ko zaslužio ovu knjigu, zaslužila je gospođa. Mi smo nešto i planirali da jednu od knjiga poklonimo. Ova žena koja se 35 godina posle operacije... Pa jedna od predrasuda na koju ste vi ukazali... Hvala, samo se zahvalimo. Hvala vam zaista od srca da oslobodimo liniju. Možda će još neko se javi. Ali bilo bi lepo da nam kažete... Pre svega, sopstveno mišljenje o ovoj temi. A drugo, ako ste nešto tako preživjeli, doživjeli, da podelimo iskustvo. Mnogo je važno, verujte mi, evo tu naša Nađa danas koja će vam pomoći svim nekim damama koje se možda, kažemo, sutra ću ja, preko sutra, ma nije mi ništa. Ma nije mi ništa, to nego. Pa jedna od velikih predrasuda sa kojima se mi stalno susrećemo je ta da žene, verovatno po logici, neće mene, ali ako bude, neće to biti ono najgore. Mislim da su to dve najgore predrasude s kojima se žene javljaju. Jedna od emisija prošle godine je bila otprilike isto na temu karcinoma dojke. Sećate se kada je ona divna dama bila sa nama i kada je iznosila, ona je sad između ostalog ceo život promenila. I toliko pozitivne energije. Ja mogu da vam kažem, nedugo posle te emisije, jedno 30-ak mladih žena je inspirisano takvim primjerima i zato mediji imaju neverovatnu važnu ulogu u svemu ovome da upravo afirmišu ovakve slučaje. Jer da vam kažem nešto, mogu ja i Neša možda i da pričamo još 3 godine, ali kada se pacijentkinje, to je naše gledateljke, susretnu sa ovakvim primjerom, pa se lično uvere da je bolest izlečiva. I kad čuje ovu divnu ženu iz Vrdnika koja je pobedila, znači ono sve što pričamo nije šarena laža. Bolest je izlečiva. I zato, žene, razmišljajte o tome da svaka, verovatno i vi ste negdje upostavili da vas nikad nećete imati, ne znam da li ste u porodici. Nisam imala vremena uopšte, od pozorišta, od porodice. A da li u porodici neko imao sa te ženske strane? Ja sam mislila da nije. Međutim, saznala sam moja sestra od strica da je umrla od karcinoma dojke. Pa mi, to je ono što mi kažemo, da 50% ide na tu genetiku. A te promjene, ja kažem, u asimetriji, u obliku, u veličini, crvenilo, kvržica, isedak iz dojke, to su sve simptomi koji kad se uoče skoro da je, jer kaže se po nekim naučnim shvatima da od trenutka kada se detektuje taj gen, znači kada se gen uznemiri, jer tako i počinje karcinom. Karcinom je samo kada ćelija iz nekog razloga počinje mitotički da se deli, mnogo češće, mnogo više. I od tog trenutka do pojave prvih simptoma u smislu kržica, crvenila, asimetrije, isetka, prođe 6 godina. To je kaže nauka da je 6 godina treba da se... E sad, mi insistiramo da zato ženama da se uradi mamografija na 1 do 2 godine, ako postoje rizici, ultrazvuk od 6 mjeseci do 1 godinu dana, a samo pregledi konstantno i permanentno. Neđa, koliko je sve ovo uticalo na vašu karijeru? Kako ste sada to uspeli onda da povežete? Porodični život, profesionalni život... I ovo sa čime ste se suočili, jeste ovo proizvod svega toga? Jeste. Istini, to je sve od početka do kraja. Život na dlanu. Jeste. Kako ste ga stavili na dlanu? Mnogo ga volim. I sve više ga cenim. Život. I uživam. Verujte, sad imam vremena, uživam u listu, u prirodi, u ptičici. U svemu kad se ujutru probudim, sve što vidim. Jer to mi je nastavak mog života. Ja sam mislila, dosta sam bila u ozbiljnoj situaciji. Jedino nisam imala u aksilama. Nisam imala i on je bio više onako u kapsuli. Tako da je to drugi stadijum. I eto za sada, hvala Bogu, posle tih svih terapija. Ja u početku... Nisam ni bila svesna šta me očekuje i šta mi sledi. I upravo je ta knjiga moja, bit će korisna ženama.
neće se toliko plašiti. Ja kažem ovako na početku, ovu knjigu posvećujem svim ženama sveta. Drage moje, ne plašite se. Ništa nije tako crno kao što je nebo plavo. Eto, to je odmah tu na početku. Znači, čovjek nikad ne zna, jer život ne vidi šta može da ga zadesi. Znači, najvažnije je shvatiti šta je tu je i reći šta mogu, mora da se borim. A sad dolazimo do te ključne priče. Da li mislite i da li smatrate, mi znamo, to je doktor zna, koliko je važan taj pregled, preventivni pregled na vreme, kada kažemo da se divno osjećate, kao što ste rekli, da nikakvi tu neki poremećaj niste učili, ali vidite da to nešto tinja nekih nekoliko godina i da se može ranije otkriti, a onda je to neka rutinska stvar. Može. Pa, znate kako, drago mi je što je i konačno ministar zdravlja pre neki dan rekao da se zdravlje kao institucije i kao pojam nalazi na rasnosti. Da smo mi možda u najkritičijem periodu. Yes. Upravo ovo zbog čega i gospođa Nada priča. Nađa. Da mi treba kao država, kao sistem da omogućimo da svaka žena koja poželi da uradi taj jedan sistematski pregled, da to ne bude skopčano sa mnogobrojnim peripetijama, sa zakazivanjem, sa otkazivanjem, sa... Jer znate, ako smo već svedoci toga da 1800 žena godišnje ne doživi sljedeću godinu upravo zbog nečega što se zove karcinom dojke, a da je on izlečiv, da se pogledamo možda i u ogledalu koliko smo i mi tu kao sistem zatajili, koliko smo tim ženama omogućili da svaka žena lako dođe do ginekologa, onkologa, da odradi taj pregled koji nekad možda ne treba samo mamografiju, možda nekad i ultrazvučni pregled. Jer pretpostavljam da ste vi išli onim redom da su vam prvo uradili biopsiju, pa su nakon biopsije... Ekstemporalno. Da, to se već jasno vidi. Ali znate, mi imamo i pokretne mamografe, mi imamo stalne akcije pozivanje žena. I opet nam se dešava jedan ogroman broj. Ja sam nešto preko sam došao ovdje pogledao. Znate, taj problem je nesumnjivo veliki u celom svetu. Evo i u zemljama našeg okruženja je skoro slična situacija. Ali nemoguće da se u Hrvatskoj samo 500, kažem samo, mali to ogroman broj, žena ima ovaj problem, ali sigurno su u svom sistemu uradili nešto što... U preventivi mnogo više. Kažu da je preventiva majka svih lečenja. Nekako mi se čini da ovo vaš apel za životom i za jednom stalnom borbom, to se uklapa u onu celu našu priču o životu kao smislu postojanja. Ja moram da spomenem da smo sad u subotu imali jedan divan simpozijum pod pokroviteljstvom i sa učešćem njegove svetosti, patrijarha Irineja, da i Srpska crkva, pravoslavna crkva, kao i Ruska pravoslavna crkva su videle da je ceo problem u tome da se postaknu žene da rađaju, a ne abortusu. Znate, jedna neverovatna priča da u Rusiji je već 2007. godine pokrenuta akcija i peticija za promenu zakona koji ne dozvoljava ženama da, ako nema medicinske indikacije, izvrše prekid trudnoće. Jer sad ćete se složiti, ima žena koje se zalažu da su one vlasnice svoga tela i to im niko ne spori, ali da su sami tim i tog deteta. A onda u nekom razgovoru ja počnem priču sa njima. Nemoguće da se vi za jedan bolestan zub borite i pokušavate na svaki način da ga spasite. A vi imate jedinu metodu u medicini kada hoćete nešto što je zdravo iz organizma da eliminišete, a borite se recimo za jedan bolestan zub i to se borite mesecima dok ga ne izlečite. Znate, vi ne dođete kod doktora pa kada znate ja neću ovo više dojku, nešto me boli, nego se taj doktor bori do zadnjeg trenutka da vidi da li ima neke promjene ili ne. Ali mislim da
mislim da u tom stalnom afirmisanju života, kao što vi pričate o afirmisanju tih nekih finih tema kao što je ova danas. Ja se nadam da je ovo za naše gledaoce mnogo pitkije priče, mnogo kvalitetnije i bitnije priče nego sve ono što možete sad u ovom trenutku da gledaju nekim drugim kanalima, da se neke totalno periferne i efemerne stvari vrte. Da vi kao medija afirmišete ovo što u stvari čini život. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja opet i Šapca Čedo, moj. Čedo moj. Prvo sam da pozdravim doktora i vašu gošću i da ga pitam. Koliko košta ta plastična operacija Bešike? Što je, imam prokolog Bešike, koja je jedan put operisana. A sad je on meni rekao prošli put da dođem Narodnog fronta u broj 4 na plastičnu operaciju. Verovatno niste dobro shvatili, to nije plastična operacija, to je korektivna operacija, zove se prednja i zadnja plastika. I ona ne košta ništa, niko od nas... Na uput. A ja ću da dođem. Ne morate ništa da platite, samo ponesite uput. I dođite. A gde je urađena ta prva plastika? U Beogradu, na Gaku, u Narodnom frontu. Pre koliko? Pa možda ima jedno 6-7 godina, 5 godina. To je korektivna, ona se mi je onako žargonski zovemo plastika, prednja i zadnja plastika, to je korektivna jedna intervencija kojom se odiže zid Bešike. Ništa, treba vam samo uput i dođite, ne morate, to se ni ne plaća. Molim, reži broj 3. Hvala vama. Koga li kažem doktora Velju, je li tako? Ne, doktora Vanju, Velja još uvijek nema u doktora. Vanja, doktor Vanja Milošević. Vanja Milošević, doktor ginekolog akušer. Hvala vama. A vama veliki pozdrav. A ko je Čeda? Ja sam Velja, vi ste Čeda. A ja sam Čeda. Zna se mi Čeda. A, Čeda sam. Da. Kako mi ide ovo Čeda? Znate ko je bio Čeda? A znate vi ko je bio Čeda? Znate kako kaže ono? Drug Tito, je tako bilo? Zovite me kako hoćete, samo nemoj da me razbijete. Dakle, lonac. I da budete drug Tito, šta bi vam falo, svi bi vas voleli. Šta mi fali, ovako me voleš. I vole vas. Budem drug Tito, daleko bilo da budem drug Tito. Da znate da vas vole i cene, jer ne znam kojima, svi imaju lepu reč za vas. Kako? Svi imaju neku lepu reč za vas. Nisam čuo, šalim se, jesam čuo se. Ajde, hvala vam puno. Hvala vam puno. Hvala vama puno, draga gospođo. Prije ove pohvale, znate šta, kad nešto razmišljam, ali samo da još nisam Čeda, nego da sam ono što jesam, ali nema veze. Prihvatamo to. Ajmo ovako, broj 3, draga režijo, da vidimo jedan insert iz jedne monodrame. Nic sa njime, nic bez njega. I još nešto u zagradi. Bemule Barnik. Bemule Barnik. Pa pričamo malo o profesionalnoj karijeri. Ja bih bila najlepša, ali višnja na loki si moj, dragane, divuj si. Pokušala sam ja razne taktike s mojim mačkom. Da se ne svađam, da bude raspoložena, da ga uvijek lini pa da čekam, da se našminkam. Da se namirisem. Javila se najbolja od svih supruga i kaže Čedo, odmah sam popio da sam Čeda, a ja sam
Odgovorio, molim, Jovanka. Ali sam površno. Kovanka. Ajte, šalimo se, naravno, ali pazite, teme su veoma ozbiljne, a sada se posvećujemo nečemu što također veoma ozbiljno, a vaše životno opredeljenje jeste bilo da budete, boga mi, glumica, pevačica, to je ona lepa. Uvek, uvek. I borac, to smo rekli. I borac. Ali sad dajmo malo profesionalnu karijeru. Dobitnica ste jednog od najvećih priznanja koje možete, Joakim Vujić je tako. Jeste, republička nagrada. Vaš saradnik mi je rekao posebno da to ne propusti. Ajde, sad vi kažete. Pa to, tu nagradu sam dobila za predstavu Ko bi se jedio na muške Koste Trifkovića. A uradio je tandem, režirao je Saša Galacki, sad ja ne znam dok vi ste mlađi, i pokojni Zvuko Džumhur, scenograf, genije. Mislim, Zvuko on je stvarno bio genijalac. Znači, taj tandem snova je uradio tu predstavu koja je bila sad. Tako ne se mogu... sjećate tog trenutka kada ste kao mlada devojka, naravno da devojke su mlade, to je pleonazam, a svejedno, kad ste kao mladi odlučili da se bavite, kako je to išlo? Je to, glumom. Danas, pazite, danas svako hoće da bude glumica, glumac, a ne znaju šta ih čeka. Kada dobiju tu diplomu, ako dobiju. Ne znaju. Da vam kažem, ja sam sanjala i to mi niko nije verovao. Jer ja sam od rođenja još kao devojčica belog labuda igrala, bila debeljuca i da vam ne pričam, zasmejavala goste i cijelu porodicu i ljubopitljiva, do daske sam ih ispitivala. I tada su već govorili moje majci, Olga, ovo tvoje dete je čudo, ona će biti glumica. I sad, naravno, prošao period i svi su mislili, ma kakve glumice, ona. Ja sam jedne noći sanjala, ali bukvalno ženu u belom, kao iz one bajke, ruske bajke, bože, sad mi je stao mozak, sva je svjetlucala onako i samo mi ovako šapnala. Bićeš ti glumica. Bićeš ti glumica. Moje sreće kad sam ustala. Pa kad sam rekla mami, pa sestrama, one, ba daj, nemoj da se izmotavaš, nemoj da umišljaš i tako. Ja sam stvarno. I nikada, nikada se nisam pokajala. Gde da se pokajala? Niti pomislila što nisam neki drugi posao. Nikada. Ja sam uživala. Pa biti glumac, to je, moraš da znaš i da je, evo, američki glumac. To se podrazumeva da se zna sve. I da se tancuje. I da se peva i da se... Step prvi put zaigrala. Znate ste stepove? Kod Jagoša Markovića, našeg reditelja, u predstavi Amalu. I verujte, bilo je tamo glumaca kolega koji su bolji od mene igrali. Ja sam to tako uhvatila da sam onda njima pokazila. I onda su oni učili od mene. Lidija Filipenko je bila koreograf. I tako, eto, to je za tu predstavu. Kako je išla vaša životna priča kad su pozorište u pitanju? Kuda ste sve pa lutali, bilo je bili, tu putovanja. Duško Radović, to je kraj, tako tu ste se penzionisali. Tačno. Prvo sam bila u Banja Luci, pa u Šapcu i onda 30 godina u Duško Radović. Inače, celu Bosnu smo sa pozorištem ovaj Čuperak obišli i još smo mnogo putovali i po inostranstvu i tako. Tako da me neko pita kako možeš sa ti celo leto, već godinama nigde ne idem, imam u vikendicu lepu. Ja nemam više želju da se pakujem. Vikendica je u Skeli kod Obrenovca. Ako ste čuli, predivno jedno selo. I ljudi su predivni. Ja ih stvarno obožavam. Jedan dobar narod. I kad god nas vide, oni se tako obraduju. Pa gde ste vi? Pa uvek sa osmehom. I uvek me pitaju, pošto znaju. Ali ništa više, samo, kako si Nađa? Ja kažem, dobro sam. I oni sreće i vide me živu. Znate kako to po selu, od usta do usta se. I polako dolazimo ponovo na teren na kojem smo počeli ovu našu današnju priču, a to je teren zdravlja, pre svega. Da, pre svega. Kada se rodimo, to smo već pričali, svi smo nekako dobili na poklon od svevišnjeg to 24-karatno zlato, najčistije moguće zlato rodi. Je tako, doktor? A onda svako na svoj način krene da ga krcka, nekoga čuva, nekoga obogati, nekoga proćerda. Doktore, došli smo do ove priče. Sada kada se sve to desilo, Nađa, kako sada vi živite? Preživjeli ste, Bogu hvala, to sve.
Šta se sada događa u toj, sad, pitanje za doktora, šta je sve sad bitno posle svega toga što ste proživjeli, na koji način sada se brinete o svom zdravlju? Sad se baš brinem o zdravlju. Kako? Pa lepo, sam u sebe uveseljavam. Svaki dan nađem nešto, recimo ta knjiga mi je pomogla da preživim. Jer posle godinu dana tih teških terapija, ja sam sela i krenula i svakog dana sam pisala skoro 2 godine. Znači, sve ono što je bilo u meni, sve moje emocije, ja sam sve to se izlilo. Izlilo na papir, izlilo i ulilo se u tu knjigu. Mislim to, ali mislim i neke konkretne stvari. Da li mislite da postoji neki određen način ishrane, nekog, daj da kažemo, režima u životu? Pa zato ja samo da jednu divnu misao koja mi sad prolazi kroz glavu, to je da zdrav čovjek ima milion želja, bolestan samo jednu, da ima, da bude zdrav. A, jedan od, to sam zaboravio da kažem, vrlo bitnih uzročnika za koji mi smatramo jeste, da dovodi do karcinoma dojke je način ishrane, način života. Verovatno stres definitivno svemu pomaže, znači kumuje, ali način ishrane, a posebno smo svedoci da zadnjih godina u ishrani, pročitajte na etiketama bilo kog proizvoda, vi imate tamo hiljadu onih stavki, emulgatora, stabilizatora. Ima. Znate, vi skoro da nemate ono, konzervan se to, ja mislim da skoro da nema one organske hrane o koje se tako puno priča. I sad još jedan paradoks, jedan veliki značajan naučnik koji je pre 3 godine dobio Nobelovu nagradu u polju medicine, koji tvrdi da je sve bukvalno što dolazi iz hrane, a po pitanju ovih modifikovane ishrane, te visoko modifikovane, da je u principu uslovno kancerogeno. I sad zamislite paradoks da, ja sam to stalno navodio kao primjer, da pre 100 godina u Japanu, vrlo interesantan za vas primjer, pre 100 godina, znači to još samo pre 100 godina u Japanu, skoro da nije bilo karcinoma dojke. Kada su te Japanke zbog migracije otišle u Ameriku, podobio, i počele da se hrane kao što se, znači bez one njihove tradicionalne pirina, suši i sve ostalo, oni su i u istoj grupi kao Amerikanke. Nema vam boljeg primjera da je verovatno jedan od velikih, ako ne i odlučujućih razloga za pojavu karcinoma dojke, pa i ostali karcinomi u načinu ishrane. Jer ne možete ničim da opravdate to da pre 100 godina dok su jele pirina, suši i ono čistu organsku hranu nisu, kaže, bilo je u procentima, u promilima karcinoma dojke, a onda 100 godina posle toga one isto potpadaju u grupu. Pa to je očigledan primjer. Tako da, vi recimo imate područje, to se malo zna, u Mongoliji, gde prosto nema još uvijek podataka da ima karcinoma dojke. E sad, ljudi, vjerovatno, znate, ova civilizacija, osim što donosi mnogo, kažem, uslovno toga dobrog, plašim se da uslovno i ne donosi nečeg mnogo lošeg. Ali ono kako treba živjeti, pretpostavljam da kada vam se ovako jedna velika i krupna stvar u životu desi, promijenite prosto način razmišljanja i znate šta vam je bitno, a šta vam je nebitno. Ja često u svom okruženju i svojim prijateljima kažem skoro da nikad nema slučajeva da neko, ako ne lično on, ali neko od članova porodice, ne dođe u situaciju sličnu. Jer, znate, onda promenite totalno filozofiju života. Shvatate da se vi u suštini sekirate i nervirate za mnoge beznačajne i, mogu slovno kažem, neke gluposti, a onda se dese tako neke velike, krupne stvari koje su onako tresno u glavi i onda vi kažete život je u stvari sasvim nešto drugo. Ali ta borba konstantna, a mi smo tu da pomognemo, jer evo, vi ste najočitiji primjer da ta bolest može da se pobedi. Vi opet ne bi pobedili da nije bilo tih doktora koji su otkrili nikako to, koji su to hiruško izbrinuli, ništa, koji su posle toga zračili pacijenta. Znate, mi često
Ja ne pristajem na to i drago mi je da puno naših lekara prepoznaje da 99% lekara kvalitetno radi svoj posao i da zahvaljujući njima možda vi sad sedite ovde. Znate, neću da jedan primer loš koji se desi, a dešava se svude i u svakoj profesiji, na neki način prlja celu našu profesiju, jer najvažnija stvar koja može da nam se desi je to zdravlje. Nešto da kažem. Kažete. Recimo, ja sam jedna od srećnica koju je operisao doktor Pušarac. Pa ja nisam stvarno upoznala boljeg čoveka, boljeg lekara. Kako je lepo kad se veruje. Prijatelja. On je prosto prijatelj ženama. Posle operacije, još te moram da pohvalim i stalno ću da hvalim kliniku onkologiju. Jer moje iskustvo je fantastično. Ja sam se plašila, pa su i mene plašili. Jao, bolnica, pa ono. Tamo je, ali zaista, od discipline. Nije važan ambijent, da li je krevet žute, plave, zelene boje. Čisto je, sestre, sve nasmejane. Ja ne znam gde nađeš te devojke tolike lepe. Znači, posle operacije je ono pod narkozom, mislim, ne znam ni gde sam, ni šta je sa mnom. Samo osjećam neke ručice ovako, kao po dirkama. Zavukla ručicu, ja onako otvorim oči, vidim jedno divno lice s punđicom, ovako mlado, našminkano. Samo vi spavajte, sve je u redu. Tri puta je ona do ujutru videla da li mi je prokrvarila rana ili nije. A za Pušarca su mi rekli, ja sam operisana u petak, pa sam se bojala da li će doći, pošto je subota slobodan dan. A sestrica je rekla, Nađa, on nema nikad slobodan dan, on će sigurno doći. Doktore, sestrica kaže, neka je sestra. Pa, doktore, sestrica. Kako se neke naše priče stalno potvrđuju kroz primere. Ja sam skoro slušao ispovest jednog ucveljenog i tužnog roditelja koji je izgubio dete na nekoj televiziji koji je, recimo, u tim trenucima strašnog bola pohvalio lekara koji je operisao njegovo dete koji je rekao 36 sati nije odlazio kući posle operacije. Ne. Čak i u jednom trenutku doveo svoje dete, rođeno neku čerkicu od 4-5 godina, da bude u njegovoj lekarskoj sobi dok je on bio pored moci. Znate, ovo što ste vi rekli je strašno lepo da se to i čuje, da u mnoštvu tih ružnih vesti kojima smo mi stalno bombardovani, da vi kao medije firmišete takve stvari, jer verujte mi, onda će to biti podstrek i za mlade ljude da se bave ovom profesijom koja je najsvetija, najuzvišenija profesija na svetu. Znate, da ljudi imaju, da mlada deca hoće da sutra budu i doktori. Znate, biti sad doktor je možda čak i osporavano. Ajde što nije plaćeno i što to nije materializovao, to je druga priča i to je čak i možda i nebitno. Ali vi nemate sada mlade ljude koji hoće da budu sutra doktori. Znate, da to afirmišemo kod ljudi, da biti doktor je najuzvišenija stvarno sve, jer ne znam za nijednu profesiju koja je uzvišenija od naša. Ne. Znate, vi ste privilegovani da se vama uglavnom veruje. I verujte mi, to poverenje izneveriti je najgora stvar na svetu. Zato ja ne znam skoro lekare koji nisu počastvovani time. Hvala vam. Znate, kad izađe žena pa kaže sutra nešto lepo, to svom doktoru, ja mislim da je to najveća nagrada. Sad jedva čekam da odem i da mu odnesem knjigu. Vi će mu verovatno najlažnije. Samo ako mogu da kažem, ne znam zašto takvi stručnjaci, lekari, zašto moraju baš po zakonu striktno da odu. Kad treba da odu. Zato ne može jedno, bar 5 godina, kad su u najvećoj snazi. Kad najviše znaju, jer ja kad sam otišla na zadnju kontrolu, ja sam čula da on ide u penziju, sam rekla, doktor, ali ja molim vas, ja želim i dalje da budem vaš pacijent. A on kaže, nažalost, Nađa, moram da idem u penziju. Mislim, znam da je i njemu bilo žao, ja sam se rasplakala
I uvek sam htela da ga poljubim kad sam bila u njegovom prisustvu, a tad sam prišla pa sam ga onako zagrlila strasno i poljubila. Evo sad ću ja da vam kažem još jedan strašan podatak. Mi smo učinili imali jedan divan seminar na našoj klinici gde smo između ostalog razgovarali o nekim novinama koje se uvode u medicinu po pitanju van telesnog oplodnje. Da li vi verujete da za dobijanje jedne banalne dozvole, recimo korišćenje nekog aparata, mi moramo da čekamo najmanje 6 mjeseci do godinu dana? A što je da to tako iz nekog ministarstva seti neki službenik da potpiše to? E sad zamislite, ja sam u jednom trenutku čuo da je za dobijanje nekih dozvola vezano za neku građevinu potrebno samo 28 dana. A vi imate paradoks da u medicini koja je svakog dana je nešto, spašavanje nekog života. Vi imate neku birokratsku proceduru koja treba da bude ispoštovana, za koju najmanje treba čekati 6 mjeseci. Zamite, klinike kao što spomni. To ne može da se poredi uopšte. Pa onda vam je sve jasno. Neko se javlja. Tu je ono greška možda u nama što... Pričat ćemo o tome, a sada vi izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, baka Mira Katić iz Zemuna. Pozdravljam damu. Gosenešo, ne menjajte ime. Meni je danas divan dan, unuku je 7. rođendan, a čekala sam vas, doktor Vanja, da vam čestitam na danu sa 48 rođenih beba. To je rekord. Ja znam da je to najlepši trenutak i nadam se da se neko od poslustajčara Beograda setio da unese veliku tortu za ceo tim klinike koji je toliko porođaja obavio. Na današnji dan. Nemam pitanja, moja ginekologija u Zemunu super funkcioniše i puno vam čestitam i hvala na izdvojenom vremenu. Samo trenutak. Ja samo želim, budite tu. Ja samo želim da iskoristim ovu sjajnu priliku da se zahvalim i prepodobnoj Mati Paraskevi. Danas je veliki praznik, slava Svete Petke, koja je upravo zaštitnica žena, siromašnih i bolesnih. Tako je, bravo. I eto, dali ste mi divan šlagvord za to. Molim? I rođendan moga unuka. I rođendan vašeg unuka. Vidite kako se to sve rekao. Drago mi je da ste se setili. Pre neki dan je, kažem, bio jedan lep rekord na koji smo jako ponosni. 48 beba u jednom danu je nešto što se nije desilo za 65 godina našeg rada. Ali ono što je još možda lepše, što sam ja posle toga pročitao i čuo u većini porodilišta u Srbiji, se taj trend nastavlja. Tako da sam skoro vidio da u jednom porodilištu u Srbiji je otprilike isto jedan rekordan broj. I neka na svima samo više, bit će bolje. I vaša misija, ja mislim da je vaša... Čujte sad ovako, da ste u svoje vreme imali šansu da u školi, dobro, sad ćemo malo da čačemo ono što je strašno važno, dobro, naučite neke stvari. Dobro. Kako se sećate trenutaka kad ste ulazili u pubertet i kada su milion nekih pitanja se otvarali, ali da li ste imali pravog prijatelja ili majku, oca, učiteljicu, doktora, da vam odgovori na neka pitanja veoma škakljivo u tom trenutku za mladu osobu, bilo da su muškarci ili devojke, pogotovo devojke. Doktor i ja se borimo da se zdravstvo vrati u školske klupe. Tako je. I htjela sam da kažem da treba mlade devojke da rađaju kad je vreme. Ja imam unuku. Ja sam i pesmu ispevala, pa sam na YouTube-u je samo da je namolim i zamolim da rodi dete. Išla sam po crkvama gde god odim, jer sam stvarno vernik. I uvijek sam molila, Bože, molim te, samo daj moj Ani, da moja Ana rodi bebu. I rodio se jedan Pavle koji je sad skoro napunio 2 godine. A sad ću opet da joj pevam pesmu da još i devojčicu jednu ili još jedno. Jer ona upisala doktorat, pa znate kako to ide sve. I onda mic po mic prođe 30 godina, 35 godina. Znači, treba napraviti pauzu, a to vi bolje znate od mene. Pa vi otprilike govorite ono što mi 3 godine govorimo, a to je da žene rađaju kad im je vreme, da rađaju, da nikako ne dolaze u te dileme da dođe do tog prekida trudnoće, jer ovo, kad se vratite na uzrok, jer uzrok svemu mora da postoji negde, a to je da smo mi izgubili kontakt i u porodici, i u školi,
da skoro da nema ko da nam vaspitava tu omladinu, te mlade ljude. I ponekad sam ponosan i srećan kada na nekim forumima vidim da jedan od najvažnijih razloga da se sve to o čemu mi pričamo na neki način i amortizuje, da te žene budu upoznate sa svim mogućim komplikacijama koje mogu da se dese ako se ne idu na redovne kontrole, ako rade abortuse, da je uvođenje tog zdravstvenog vaspitanja u srednje pa i u osnovne škole. I drago mi je da je pre neki dan to prepoznato i da je to verovatno jedan od prvih zakona koji će se u izmeni tog našeg školskog sistema, da to bude sastavni deo. Jer, znate, vi imate činjenicu da u zemljama Skandinavije isto žive neki mladi ljudi, pa broj abortusa je kudi kamo manji, broj pojave karcinoma je kudi kamo manji. A onda shvatite da oni imaju konstantno tu edukaciju još u osnovnoj školi. Znači, da se sa njima priča. Jer u ovoj tranziciji nesreće koja nam se desilo, roditelji sve manje imaju vremena za svoju decu. U školama se sve, čini mi se, uči nešto što je sve manje bitno od toga da je date. Mi smo nekad imali taj odnos prema školi kao prema svetinji. Pašim se da se i to na neki način devalviralo, jer sada nije in biti dobar učenik. Znate, mi smo ponekad... Da, Boga mi, to je tačno. Mi smo nagradu tipa nekog letovanja, zimovanja dobili samo ako ste dobar učenik, ako imate sve petice. To je bilo nekad imperativ. Sad sam doživio da klinci koji imaju sve petice, koji su na neki način budu crne ovce u društvu. Znate, to su paradoksi. Po onoj čega se nekad pametan stidao, budala se ponosi, sad se dešava to da su sada klinci mangupi ako su loši učenici, ako beže sa časova. Izvinite, mislim da tu mnogo grešimo. Afirmacija svega što je kvalitet treba da bude sastavni deo naše misije. Na ovom trenutku sad pred kraj emisije potpišete i napišete ovu knjigu. Posvetite doktoru Vanji, koji je rekao da će onda da tu knjigu... Ne, ovo je vaša. Pardon, nemojte moju. Ne da moju. Ja ću moju pročitati i obećam onoj divnoj dami iz Vrdnika. Otiću lično da uručim, jer mislim da takvoj ženi koja 35 godina posle operacije priča svoj život. I znate što je vrlo bitno? Što gospođa Nađa, ova gospođa iz Vrdnika, ona dama divna koja je bila pre godinu dana u emisiji, imaju snage. Da kažu. Jer znate, osim što su prošle kroz verovatno pakao životni, kroz silu, veliku dramu, one su smogle snage da svoje iskustvo podele sa nekim. Znate ono kako je Jovanima ovaj zmaj? Nije znanje znati, već je znanje dati. Dati na svom ličnom primjeru biti putokaz nekim drugim ženama koje će vratno sad u skafu negde da gledaju ovo i misli da se sete da možda odu kod lekara. Da ne daje Bože ako su osetili neku kržicu, neko crvenilo na dojci, neki iscedak. Bilo kakvu asimetriju, promjenu veličini kod ginekologa, onkologa, sasvim sve jedno, jer to je ono što vi možete da uradite. Doktore, ovo je direktno sada uročeno, opiše ovde. Mnogo mi je drago. Ja se vama zahvaljujem od srca, došli smo do pred sam kraja ove naše priče. Ali te neke životne priče, ja moram sada da to kažem, jer to ne treba nikako propustiti. Jer mogu samo da vam kažem u vezi Sajma. Da, kažem. Samo da vam kažem dve rečenice. Ja prosto nisam mogla da verujem da će moja knjiga da izađe. Prvo je bilo neizvjesno, hoće, neće. I kad sam ja otišla na sajam, kad sam je ugledala, pa niko srećniji od mene nije. Kao da sam još jedno dete porodila. Je li tako? Pa da. Ako hoćete da čujete i neke druge životne priče, onda Klub šampiona u 9 sati večeras na našoj televiziji premijerno Mića Berić. Takođe otvara dušu i srce, takođe priča, ali neke malo drugačije priče. Vama divni ste. Hvala vam što ste došli. Doktore, ja samo da kažem, evo nešto sam sad pročitao. Ništa nije tako crno kao što je nebo plavo. To je rekla, ali to jeste fenomenalna. I na kraju biografije kažem, čitaoče, dragi, nisam želela da te plašim kroz moju sudbinu i moje iskustvo koje sam doživjela. Kad pročitaš, i ti ćeš se manje plašiti. I porodica stoji kao najdublja životna spasonosna suština. Čuvat ćemo porodicu. To je misija ne samo nas dvojice, nego to je misija svih nas, celog našeg društva. De god da smo, a ovo se gleda globalno, nadam se da ste bili sa nama danas
i mislim da ste pametno potrošili svoje vreme. Sutra se družimo ponovo. Prijetno. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.